Nastavljamo naše putovanje kroz Kolubarski okrug. Mi smo najveće kupalište na otvorenom, imamo 7 otvorenih bazena. Ovde deca uče pod otvorenim nebom. Nema dva ista kamena. Sve stene su sastavljene od minerala. Ono što odlikuje posebno našu crkvu jeste čudotvorna ikona Majke Božije koja se zove Svih žalosnih radosti. Bitno je takođe kazati da se ta termomineralna voda nalazi u svim našim bazenima. Dosta je ovde mirniji život, dosta je lepše. Dobrodošli u Banju Vrujica.